ali kroz svu tu borbu i krv i znoj smo se upoznali do koske. Svaki mu epitet od gledalaca preživeo, videli vi to ili ne. Ona je jedna velika pušačica kurca. Delio je sve. On je apsolutno uvek sve davao i onima koji nisu bili fair prema njemu. Po dvoje trebalo da podijele jednu celu i ove četiri svi po dva parčeta. Gde su ostale pice? Sa jednu imamo je Milica Bolma. Ne! Odmah kada je došao popravljao je vrata, onda se šetamo pa popravi kvaku. Valjda je to normalno da kad nekog zavoliš, a tog nekog nešto boli, boli i tebe. Zabole me kurac, zabole me kurac! A ja tebe nikad nisam uvrijedila! Boli me kurac! Tako da znam da neće pobediti kao ni ja i to nije ni bitno. Kako si tako glupa?